Hello ljudi i dobrodošli u moj novi video. Long time no see. Nema izgovora zašto nisam snimala, sem da sam i ja bila na godišnjem odmoru. Ima jedno mjesec dana kako sam se vratila, ali naravno Milano ne bi bio Milano da nema neka dešavanja. I naravno ko šta radi, Ivana ide da uzima torbe, odnosno one cegere i sve poklone što ti brendovi imaju. Pa sam odlučila danas da započnem napokon da snimam vlog i iskreno se nadam da ću sada biti mnogo češća. To svaki put kažem, ali ovaj put stvarno to mislim. Potrudit ćemo se jednom nedeljno, jednom u dve nedelje. To je možda realno da će se desiti jedan u dve nedelje. Pa da, onda sam odlučila danas da započnem da snimam. Max Mara ponovo ima pop-up. Max Mara očigledno jako voli da ima pop-up. Prošle godine negdje u ovo vrijeme je bila i ona Teddy kuća. To sam snimala prošle godine. Ostavit ću vam dole link kad tom videu da možete da pogledate, kad pogledate ovaj do kraja. Neću da dužim, nego idemo da vidimo Max Marin pop-up. I evo nas, stigle smo. Sad ćemo ući unutra da vidimo šta to Max Mara ima za nas. I to smo vidjele, pokupile smo naravno ceger i poklon. Sad idemo do radnje da pokupimo drugi ostatak poklona, nemam pojma šta je, pa ćemo vidjeti. A unutra smo dobili neke novine i to je to. Znači bukvalno smo otišle samo po ceger, pošto radi Ivana skuplja cegere po Milanu. Ali da, idemo sad do radnje da vidimo šta je ostatak poklona. Želim ove štikle. Preslatke su, pogledajte ih kako su mekane, imaju i ove kao loafers. I papuče baš, ali ovo mi je baš slatko. Evo, vratila sam se, pokisla sam, naravno, pošto u Milanu konstantno pada kiša, ja stvarno ne znam, ja kao da živim u Londonu, a ne u Milanu. Da mi je neko rekao da će ovolika količina kiše ovdje da pada, ne bi mu verovala. Sve samo, bilo je okej, bilo je slatko, bilo je mnogo manje nego ona Teddy kuća ili bilo koja kućica koju sam vidjela do sada. Ali bilo je zanimljivo. Mislim, te stvari su meni uvijek zanimljive, uvijek je lepo vidjeti ih. Bilo mi je slatko što je sve bilo onako kao mali robot i sve je bilo na neki mehanizam. I na kraju smo dobili poklon od Max Mare. Evo ga, ovo je ceger od Max Mare koji smo dobili. Be fueled by passion and have faith in yourself. Max Mara, i sa jedne i sa druge strane to piše. Sve samo dobili smo novine sa uputstvom da dođemo do njihove radnje gdje ćemo dobiti još jedan poklon. Evo, to su kao novine, tražili smo na engleskom, pošto je bilo na italijanskom i na engleskom, ali kao što možete da vidite, to i ovo, išli smo da vidimo ove Max Marine
smo sa koje, odnosno kapute. I kad smo otišli u radnju, poklon je bio čokolada. I bilo je sa ukusom limuna ili sa solju, ja sam uzela sa limunom. I zapravo da čekam da probam da vidim kakva je čokolada. Izgleda da će biti okej, ali vidjet ćemo, nikad se ne zna. Kasnije ćemo probati ovu čokoladu, samo da ručam, pa ćemo imati za dezert ovu čokoladu. Odo da skuvam ručak, pa se čujemo kad budem probala čokoladu. Znači, ja ne mogu, Milano, i njihovo vreme, sunce sada tako sija na polju, da je meni jako vruće u ovome. E, tako, ručala sam i sada hoću da probam ovu čokoladu. Baš je slatko upakovana. Dosta velika čokolada, zapravo nisam očekivala. Fino miriše. Velika je, kao u bloku je. Nice. Taste test. Jako je dobra. Nisam očekivala da će biti ovako fino. Neko nek mi uzme sad ovu čokoladu od mene. Ja ću ovo sve pojesti. Ja moram još. Jao, što je dobra. Tamo ne slatko. Ovo mi se jako sviđa. Mislim da ćemo da ostavimo sad ovu čokoladu, pošto ću ju celu pojestim. Eto, to je bilo sve za danas. Sada nemam pojma šta ću da radim. Odo možda prošetati, pa se čujemo sutra. Hello ljudi, dobro jutro. Tamo sam se spremila, pošto danas idem u Lugano. Roditelji su mi došli, pa pravimo mali road trip. I stiže mi poruka sa recepcije da mi je stigao neki paket. Nisam ništa naručila, bar da znam. Idem sada, siđem dole da vidim šta je paket. Nemam pojma šta je, samo su mi poslali poruku da mi je stigao paket. Pa idemo da vidimo šta sam to dobila. Stigao je paket od Alex Maxa. Nisam ni očekivala da će doći paket. Nisu mi ništa javili ovaj put. Ali da, evo, stigle kutijetina kao i svaki put. I sad ću da otvorim i da vidim šta su mi poslali. Baš su me obradovali ovo jutro. Nisam možda očekivala nikakav paket. Idem sad ovo skalperom da isečem. Pa ćemo vidjeti šta sam to dobila ovaj put. Evo, napokon sam raspakovala i evo je u dobro poznatoj Smaks kutiji. Mislim da su torbe. Čini mi se da su torbe. Što je za maleckke? Ovo je prva. Wow! Vidite ovu torbu? Morala sam da sednem da bi vam lakše pokazali. Pogledajte ovu torbicu. Omaga, preslatka je. Sad ćemo vidimo, ne znam kako se otvara. Aha. Ili ovako? Aha, okej. Sve samo, otvara se ovako. I onda otvori se cijela torba. Unutra da bacimo ove papire. Jaj, ima mali kao lanac da možete samo ovako torbu da stavite, ali unutra vidim da ima i duži lanac da može da se zakači i da se nosi kao crossbody, ali ovo je savršena torbica za going out, za uveče, za neke izlaske. Preslatka je torbica. Ok, off to good start. Idemo dalje, imamo ovu neku torbicu, ovo je druga torbica, jao što je slatka, isto je kao clutch bag. E sad, ajde da provalimo, aha, evo ga, dobro je, ovo se ovako otvara, opet bacam u papire, i unutra isto imam malo manje mesta. Također ima ova kraća i unutra se nalazi i ovaj duži
lanac. Evo, to je ta torba i baš lepog materijala nekog, onako kao kožnog. I sviđa mi se što je crveno sa crnim, pošto znamo da je crvena moderna ove godine. Imamo još nešto unutra. Nešto okruglo. Ovo je treća torba. Bože što su lepe torbe. Jako mi se sviđaju i sviđa mi se što su male, pošto ja volim male torbe. Ali ovo je brown i jako je čvrsta. I sviđa mi se što je sve sa zlatnim. Znaju već šta volim i šta nosim. E sad dalje da provalimo kako se ova torba otvara. Aha, isto kao ona prva, samo se podigne i onda se otvori. I onda ćemo opet da bacimo papire. I unutra opet imamo dugački lanac i imamo kraći lanac. I kad se torba zatvori, imamo ovako torbicu. I također može ovo da se skine, da se stavi duži, ali preslatka je. Sve torbice su mi preslatke. Evo, to su... Eto, to sam dobila od Alex Maxa, hvala im, nisam očekivala ovaj paket. Ništa, odo da se obuvam, idem na doručak, idemo zajedno u Lugano. Bukvalno za sada imam osjećaj kao da je ovo Como, ali na steroidima, znači sve veće, lepše, veće. Tako sad ćemo da vidimo šta ima. Evo ga izlog Hermesa, preslatko je. Uvijek imaju divne izloge, ovo su njihove marame. Da li vidimo da li ima nešto u ovom izlogu? Ima, za kuću. Ima ovaj, mi se sviđa. I naravno da je počela kiša da pada. Pa zbog toga sada idemo negde na pranco, odnosno ručak. Poželim da jedem neku pastu, neku toplu pastu. Možda pomodoro. Vidjet ćemo. Ne znam da ćemo još uvijek sesti, ali bitno da smo našli da ćemo ići na kafu. To se ne znam da ćemo ručati, to nema veze. Ali da. Sad idemo nešto da jedemo, jer kiša sve jače i jače počinje da pada i ja sam se i zakopčala, znači da je počela da bude hladno, ali šta drugo se mogla da očekujemo u Švajcarski. Evo, ručali smo i nastavili smo dalje, pogledajte pogled iza mene, još te lepo, ali zapravo nisam žela da vam pokazujem prirodu, bože moj, naravno ja i priroda, nego želim da vam pokažem građevine. U Lugano, znači, kao što sam rekla, zamislite Como na steroidima. Svaki drugi auto je Porsche ili Ferrari, Tesla, nema normalnih automobila, ali zamislite da živite ovdje. Gledajte vi ovu kuću. Mislim, malo možda invading privacy, ali ovo je neka vikendica ili se izde ovako. Pored bukvalno kuća koja se raspada, pogledajte ovu kuću, prelepo, prelepo, prelepo. Stvarno, da ste u toj kući, da imate pogled na ovo svako jutro, divoto. Što je lijepo. Malo creepy. Evo, prvi živ čovjek koji smo vidjeli ovdje. Ova kućica je preslatka.
Našli smo na neke bundevice. Ljudi žive u 22. veku, znači dođeš preko Revolta ili ove neke druge aplikacije, platiš i onda uzmeš tikvu, odnosno bundevu, šta li je već, ljudima koje imaju. Vrlo zanimljiv koncept. Iako pada kiša, sve je preslatko. Ja znači kažem, nema nigde nikoga, ali još je kao iz neke bajke. Samo ovo mesto uopšte nije za nekoga ko nema dobre zglobove. Kao na primjer moj Dušan. On bi ovdje već jedno 65 puta izvrnuo nogu, pošto je ovo ovako kaldrma, ali pošto možete vidite, sve je po, sve sam napravljena kao stepenice. Još i još jedna. Ja idem ko po jajima. Tako da, ako ćete doći ovdje, mali taj neki gradić, neku obuću vrlo udobnu i gdje ne možete da iskrivite nogu. Evo, seli smo 15 minuta pred zatvaranje na kaficu. Jako je slada kafić, ali će nas brzo istarati napolje, tako da moramo da popijemo ovu kafu što pre, a sad ću vam malo snimiti kako izgleda. Evo, tato mi je dao ovo ime. Ako i kada dođete u Lugano da posjetite, ovo je jedno od najpoznatijih mjesta ovdje za kafu i slatkiše. Ću vam pokazati kako izgleda. Evo, ima ovaj ovdje ovako stari deo. I ovo je prelepo, ceo plafon je urađen u vitražu i ovaj deo. Da, da. I evo je moja kafica koju moram sad da srknem za pa 5 minuta. Ali dobro, bože moj, kafa uvijek može da se popije na brzaka. Kolačić je 10 od 10. Uzela sam jedan od tate pošto dobra majka je pojela oba i rekla je kako je fantastičan, da će se meni svidjeti, ona je pojela oba, ali unutra ima marcipan. Da, ovdje se vidim. Jako dobar. Ako imaju kilu ovoga, može zaponeti kući. Dobro jutro, ljudi. Nije jutro, već 3 sata je. Sljedeći dan je. Shvatila sam da juče nisam se javila posle kad sam došla iz Lugana, pošto sam bila, naravno, mrtva umorna i samo sam se bacila na krevet. Danas je novi dan, ponovo pada kiša u Milanu. Šta je tu novo? Ali odlučila sam da ne jadikujem i ne žalim se što pada kiša, već idem u grada, idemo kumica i ja i njena drugarica do Chinatown. Hoću da kupim sebi maču jer sam prošli put vidjela da imaju ogromnu kesu, mislim da je ono, ne znam, 5 kila mače. Nećemo toliko, manje ćemo uzeti, ali baš mi se nešto pije mača u poslednje vreme. Upgradeovala sam se, imam sad ovaj stalak za snimanje. I također želim da uzmem mali mikrofon i to bi tako jako slatko. Da, našla sam neki na Amazonu, pa mislim da već sljedeći vlog ću imati mali mikrofončić. Pakujem torbu. Danas oblačim ove moje nove patofnice. Ja ih zovem patofnice. Loafers. Kupila sam ih u Mangu. Uzimam ovu Coach torbu. Iako mislim da nije pametno da je uzmem pošto napolju pada kiša, ali ajde, rizikovat ćemo. Unutra da stavim i kremu za ruke. Sad samo razmišljam da li da idem u ovom mantilu od gore i da nabacim ovaj džemper. I zare preko, pošto mislim da baš i nije za kratke rukave na polju. Da li da idem ovako ili da uzmem moj kišni mantil. Ovo je najbolja stvar koju sam kupila u proteklih 6 mjeseci. Zato što je kabanica bukvalno, nije ni mantil nego je kabanica. Mislim da ćemo ići u kabanici s obzirom da kiša pada na polju. Nije rđavo. Može.
Može, sviđa mi se. Ovo će da bude moj outfit za danas. I ništa, idem da uzmem kišobran i krećemo u Chinatown. Nas, stigle smo u Chinatown, ovdje ćemo ući i sada idemo da vidimo da li imaju maču. Evo, ovdje bi trebalo da stoji, ali ja sada ne vidim, osim neki sokovi. Ovo ime za bubble tea. Morat ću uzeti onda ovu malu maču. Evo, imaju ovdje cat cafe. Ćao! Ovo je mood. Znači, ova maca je mood. I ovo je tako plav i mekan, a ovo se ljulja ovdje. Ne, ali ova mi je mood. Trenutno. Preslaska su. Ovo je moja omiljena radnja. Znači imaju svašta. Van Cleef, hu. Ali da, ovdje sam došla prošli put i probala sam ovdje neki kao vernički prsten. Dok još gospođa nije bila verena. Tako da ne preporučujem u ovoj radnji probavati nešto što liči na vernički prsten ako ne želite da budete vereni. Naravučeni, ali stvarno nakit jako lijep, sve stainless steel. Ja imam neke od njih, neki nakit i stvarno jako dobar. Tako da. Stigla sam u kući da vam pokažem šta sam kupila u Chinatown, nije ni ništa puno. Uzela sam maču, nisam uspjela da nađem velike, ja sam ubeđena da onome što sam vam pokazala da je u tome bila i mača. Ili sam možda ja to samo želela da u tome velikome bude mača, nebitno. Onda što sam uzela, uzela sam Isidori poklon, pošto dolazi za 2 nedelje, Isidori je moja najbolja drugarica. I pošto ona obožava ove stvari, to je omiljeni karakter iz tog nekog... Aha, to iz Hello Kitty, da, objašnjavala mi je. Slikala sam joj da li želi spužvicu za pranje sebe u obliku pompon purina i napisala je da želi, da zna šta će dobiti i plan zato i pokazujem. I najbitnija stvar koju sam uzela, nemojte me ubiti što to nosim u torbi, ali sushi. Uzela sam sebi sushi za večer, doduše ovo nije iz Chinatown, ovo je iz lokalnog marketa ovdje. Ali obožavam ovaj sushi, a ja sama pojedem 18 komada. Ja odo da večeram, a vi mi budite pozdravljeni i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!